Dobar dan svima. Ja sam Marina Ćosić, da, debitantska uloga. Sad sam treća godina fakulteta, tako da nemam šta puno da kažem što se tiče toga šta ću da ponudim. Znam samo da ću sve od sebe da dam, da ovo bude fenomenalno i da, moja uloga je Kalina. Tako da, jedna jako velika uloga je predavnom i velika odgovornost. I jako sam srećna što sam ovde, pogotovo što nikad nisam bila ni u Pirotu, ni u prethodnim gradovima, tako da drago mi je da mogu da vidim tako neke lepe gradove u Srbiji. I tako, hvala vam puno.